kad nekom ko je zavistan od društvenih mreža, ukinete društvene mreže, on ima krize, kao zavisnik od heroina kada mu ukinuti heroin. Mislim, vi ne možete da skinete vaš akaunt nikad. Sada su društvene mreže generisale toliko poslova, toliko profita. A šta bi se desilo sada kad bi neko uništio sve satelite i kad bi ukinuo internet tog momenta? Svidilo se nama ili ne, virtual reality i mixed reality je tu. Roditelji su također u opasnosti. Svi smo mi u opasnosti. Ljudi misle, ok, prodaje se robu preko Facebooka. Ne, Facebook ne prodaje robu, Facebook prodaje usere. Mi smo roba. Moje ime je Ivan Kosogor, a vi slušate i gledate podcast Da ti to možeš. Sa mnom je danas Boris Đurić. Dobrodošli. Dobrodošao. O! Bolje vas našao. Danas pričamo o jednoj veoma, veoma zanimljivoj temi i zapravo sve je krenulo pre nekoliko dana. Ja sam razmišljao svoje vremeno o tome, ali kao nisam znao sa kim bih mogao da pričam. I onda producent, novinar, napisao knjigu za javni nastup, pričat ćemo i o tome, ali tema se provlači kroz to da je danas sve na društvenim mrežama javni nastup. Gostovali ste u jutarnjem programu, ja sam gledao sa svojom porodicom i pomislio sam, Bože, koliko je važna ova tema. Tako je to, da sam ja odmah shvatio koliko je važna tema, napisao bi još jednu knjigu pored, tako da sad sticam okolnosti i promovišem knjigu koja je neka vrsta udžbenika, jel, how to, za otklanjanje treme, za što bolje javni nastup. U momentu kada je zapravo sazrela tema da se priča o svim nekim opasnostima i šta treba da radimo i šta ne treba da radimo kada su u pitanju društvene mreže, jer posto u takvom dobu živimo, sve nam je multimedijalno i naše izjave su najčešće upućene širokom krugu primalaca te neke poruke i moramo da razumemo da kad krenemo da kucamo tekst ili kad krenemo nešto da pričamo online, mi u stvari šaljemo neku poruku, ne samo sliku o nama, nego možda smo i uzor nekome, a da ne znamo. Tako je. I bilo bi banalno reći, opasnosti na društvenim mrežama postoje, definitivno. I zanimljivo, mislim da sam čuo i to od vas. U stvari, prelazimo načelno, tako smo se dogovorili. Na ti. Tako da, mislim da sam čuo od tebe da, u stvari ne, nisam čuo tebe, znam gde sam to, da je recimo alkohol zabranjen do 18. godine u nekim državama do 21. godine. Ali društvene mreže danas deca imaju i sa 5-6 godina. Roditelji koji su, pogotovo one mlađi, koji uopšte nisu ni svesni pretnje koja stoji, a to je ozbiljna zavisnost, gde se upoređuju, zapravo ja sam radio neko istraživanje, odnosno gledao neko istraživanje, gde se pokazuje da je kao u kazinu u Las Vegasu, kad odemo i kad povučemo onu ručku, gde nas ono možda ćemo dobiti, zapravo stvara, podstiče naš dopamin i mnogo se osjećamo srećno, ali postajemo i zavisni. Sada tu ručku možda imamo u svom telefonu na društvenim mrežama, možda mi je stigla poruka, daj da proverim, možda mi je neko lajkovao sliku, daj da proverim i mi ne znamo kako da se izborimo sa tim. Vidiš, to ti je interesantno zapažanje da je to kao neki jackpot otprilike, a možda ćemo da ubodemo premiju, a možda ćemo da izgubimo sam novac, odnosno možda će nam biti loše. Pa jeste, možda je tako, kao neki rulet, možda ruski rulet. Mislim, ono što sam ja primetio, kad sam ja počeo da obraćam pažnju na te stvari, moj prijatelj mi je poslao set, pošto on prešao na neki novi, poslao mi je VR set, virtual reality, naočare i kontrolere. Ja to nikad nisam probao, kakav je osjećaj? Prvi put sam se iskreno uplašio. Uplašio u smislu, ta tehnologija, prvo sam shvatio da je ta tehnologija definitivno novi internet. Znači ono što mi sada doživljamo kao internet, kao neku must have, bilo gde se nalaziš za posao, za bilo šta, virtual reality ili ti mixed reality, to je nešto što je naša vrlo bliska budućnost koja će da bukvalno kao internet bude najnormalnija stvar. Pa evo pogledaj sada, kada smo, ajde kažemo na neki način, naterani da što manje se družimo, da radimo od kuće, vi preko VR seta možete da upravljate ozbiljnim poslovima. Imamo primjer Kineza koji je neurohirurga, koji je preko VR seta i specijalne opreme izvršio u realnom vremenu operaciju na mozgu kod pacijente koji je bio udaljen 3000 km, zahvaljujući 5G mreži. I zato polako dolazimo do onoga, ok, evo zašto nam treba 5G mreža da bi sve to moglo da komunicira, da funkcioniše. I kad sam video prvo potencijal, prvo mi je bilo jako zabavno, znači onaj wow efekt postoji. Kad vidite šta sve možete da uradite, onda počnete polako
da shvatate da ok, treba nam neka pilula za vraćanje u normalnost, kako se vratiti iz te realnosti. Druga stvar, vrlo važna, primetio sam, pošto imamo tu dve različite stvari, imamo virtualnu stvarnost koja je kompjuterski generisana, kroz koju možete da se krećete, imate interakciju sa, poput u videoigrama, jel, možete da uzmete, konkretno, mislim, uzmete i nahranite ribice u akvarijumu ili sve to dok ste u svojoj sobi, u nekom virtualnom svetu, konkretno ova sad scena koju sam rekao je Half-Life Alyx. Brutalno dobra video igra. Ali baš za VR svet. I vi možete da se sagnete, pogledate, možete da skuhutite za kvaku, da otvorite vrata, da prođete kroz vrata. Vi određujete polje kretanja u vašoj sobi koliko možete da se krećete, a da negde ne udarite, nešto ne zapnete. A možete i da podesite kao stationary kada je, zapravo imate kao neku ogradu, kad se približite, odmah iskoči i kaže vam oprez, možete se povrediti. Ali šta je ono što me više fasciniralo, a to je, to su video snimci 180 stepeni, 360 stepeni. Znači, zaista ste tu. Ta dubina, ta putovanja kroz koje prolazite, da li je Pariz, da li je Venecija, da li su Seychelles, Maldivi. I jedna stvar koja mi posle, jedno sam proveo, pošto nisam često u VR-u, imam previše posla realno, i uhvatio sam sebe da se 2 sata proveo u VR-u, bez problema. To nije ništa. Imate na YouTube kanalima vezanim za VR ljude koji se takmiče pa po 7 dana ne skinu VR i tako dalje. Da, da. Ali, posle tih 2 sata, ja sam imao kao neki flashback, neke fleševi i shvatio sam da moje sećanje na ono što sam video u VR-u je apsolutno identično kao sećanje na nešto što sam stvarno doživio u životu. E, to me tu negdje zabrinulo, ok, ako je virtual reality toliko realan, ja sad znam dok nosim naočare, donosim naočare, ali sutra kad skinem, meni se meša to iskustvo sa nečem što sam zaista doživeo. Jer kada vraćam film na nešto što sam zaista doživeo, ja imam scenu kao iz virtual reality-a. Nema razlike u stvari. Nema nikakve razlike. I onda možete obrnuto postaviti pitanje, ok, a možda je ovo što mi zovemo realnost u stvari neka kvazi realnost. Ali bi da skliznem sad u neke te teme, da vratim malo na opasnost. Fascinantna stvar ovde kod nas je poprilično nova, ali na zapadu nikako nije. Na zapadu već duže vreme ta tehnologija je, ajde kažemo, skoro i da nema kuće koje nema. Ja konkretno imam taj Oculus set, a Oculus je firma koju je kupio Facebook. Sad dolazimo do još jedne interesantne činjenice, a to je da najnoviji set Oculus ne može da se aktivira ako nemate Facebook nalog. Ta-dam, odmah znak uzvika ili znak pitanja. Ok, pa dobro, kao nije problem, evo šta, napravit ćemo Facebook nalog, ali vas već u startu primorava da budete na nekoj društvenoj mreži. I naravno, upozorenje, ako niste dobri na toj mreži, ne samo što će vam ukinuti društvenu mrežu, odnosno vaš nalog na Facebooku, nego automatski više nemate ni VR set. Ok, evo sada nove opasnosti. Primoravate me da se ponašam apsolutno prema pravilima po kojima vi igrate. Što bi bilo sasvim u redu da vi igrate po pravilima koje su normalne, ali sad smo videli i ovi izbori u Americi da su pravila malo drugačija i da neće to baš tako proći. A od 1. januara uveden je zakon u Kini o takozvanom društvenom rejtingu. Nešto što i ranije postojalo u Kini, ali je sada zakonom uvedeno u praksu da se prati vaš društveni rejting, odnosno vaš rejting na društvenim mrežama. Pa ako se ne ponašate u skladu sa nekim normama koje propisuje zakonodavac, vi onda imate listu problema na koje možete da naiđete. Ovo sad otvara meni, recimo, jedno 3-4 teme, u stvari 3-4 pravca u kojima bismo mogli da idemo. Ovo sad kad ste rekli za, odnosno kad si rekao, navići će se, kad si rekao za Kinu i za, gledao sam u seriji gde kao narod glasa da li će neko da ostane živ ili ne, zato što po tome kako se ponaša. I to je bukvalno jedna epizoda gde smo, ne znam da si ti ima gledala to sa mnom, ali neka serija u svemirskom brodu i tako dalje, znači potpuno neka budućnost, ali sam pomislio, ovo je potpuno realno. Mi danas glasamo, po znacima navoda, tako što lajkujemo određenu sliku za koju većina nas zna da ta osoba nije toliko srećna kao što je srećna na toj slici, ali mi kao odobravamo to. To jednog dana može da pređe upravo u celu ovu priču, ja ne vidim razlog da ne pređe.
I vezano za VR, uopšte nisam uopšte ni slutio da to danas postoji. Podseća me na onaj film Johnny Englisha, ako si gledao, kad on stavi te naočare i kad ide po Londonu, ono, rastura sve živo, da se posle ponovo vrati u tu prostoriju. Ti i ja smo definitivno gledali taj film. I kao, da li je moguće da to sad... Ja nisam iz tog nekog high-tech sveta i ne pratim toliko te trendove, ali definitivno je zabrinjavajuće, ali sa druge strane, ja ne mislim da treba da idemo nazad. Kao, treba da idemo napred, treba da ispratimo, da vidimo gde nas sve to vodi, jer možda kao, mislim, društvene mreže možemo da, to je velika polemika, da li su loše ili nisu. Ja mislim da zavisi od toga na koji način ih koristiš. Kao upravo i internet, to. Kao i... Ali onda trebamo da strašno vodimo računa da uklopimo sve tu neke norme i da objasnimo ljudima na koji način bi trebalo da se odnose prema društvenim mrežama. I to će biti jako teško, zaista. Jer ćete vi na kraju i raditi preko društvenih mreža, pa i sada su društvene mreže generisale toliko poslova, toliko profita. A što bi se desilo sada kad bi neko uništio sve satelite i kad bi ukinuo internet tog momenta? Ja mislim da bi otprilike ono, skoro trećina čovečanstva izvršila samoubistvo. Jer toliko smo se navikli na tehnologiju. Što me dovodi do sledeće stvari, svi govorimo kao čipovanje, strašno, uvijek se plašimo novih tehnologija, jao šta je sad uradio Elon Musk, pa da li je moguće da je to naša sudbina. Gledajte, veštačka inteligencija jeste problem ako se ne pozabavimo time. A inače, mala digresija, u stvari da se vratim na ono što si rekao, serija se mislim zove 100 ili 100, čini mi se da si to gledao. Gledali smo celu 100, definitivno, ali ova je... A nije da, okay. Ne, ova je... Liči mi nešto kao iz te serije, što je ovako vrlo filozofski SF u pitanju. Ali serija 100, si gledao celu se... Kako da ne? Kakva je to serija? Vrlo, vrlo zanimljiva, znači... i svaka epizoda postavi jedno ključno pitanje, da li možeš da budeš demon, a pod, ajde kažemo, izgovorom za više dobro. Da li imaš prava da uništiš, ubiješ, sahraniš, devastiraš, da bi sačuvao ljudski rod i tako dalje. Mislim, da ne otkrimo gledalcima koji nisu gledali, da, realno treba pogledati, treba filozofski posmatrati to, ali čekaj, stani, znači, mi smo na neki način obučavani kroz naše školstvo da kritički posmatramo stvari, pa smo imali tu neku filozofiju, da kažemo, u gimnaziji, pa estetiku, etiku, negde smo bar na neki mali način bili usmereni na koji način treba da razmišljamo i o novoj tehnologiji, i o prošlosti, i o politici, i o svemu, kako se formira mišljenje. Ja nisam siguran da to sad postoji, bar ne u takvoj meri, a mislim da je to važnije sad nego ikad, da bismo razumeli kad Elon Musk kaže, ok, Neuralink, ne znam, čuo si vjerojatno sa Neuralink njegov, da je to nešto što ne samo što će omogućiti da mi mislimo upravljamo veštačkim udovima, jel, ako ih izgubimo, nego prosto da se odupremo superiornosti veštačke inteligencije, a već smo blizu tog singulariteta, jer veštačka inteligencija je povezana sa internetom. Zamisli sada entitet koji u svesti ima sve informacije sa interneta, znači to je zapanjujuće. I šta ćemo mi jadni kao ljudski rod ovako ograničeni u toj priči? Dakle, pokojni Hawkins je imao veliki problem sa tim i on je upozoravao do smrti da će veštačka inteligencija biti veliki izazov za čovečanstvo. Ali što moramo da razumemo, izazov ili ne, to se dešava. Svidilo se nama ili ne, virtual reality i mixed reality je tu i sad je uzo maha i više nego i prošle godine zbog koronavirusa. Oculus je napravio jednu fantastičnu stvar i novi set koji je napredniji i savršeniji od prethodnog je dao za skoro 30% nižu cenu nego što košta prethodni, čime ga je učinio dostupnim skoro svima, a razlog je sada će i oni koji nemaju kupiti, sada će svi da kupe i mi ćemo doći do ogromnog share na tržištu, pošto tu više različitih kompanije koje se utrkuju, i Microsoft i Sony. Oculus je napravio jeftin, a dobar uređaj. A opet, Oculus je Facebookov, tako da bit će vrlo interesantno vidjeti kako ćemo se iščupati iz kandži društvenih mreža i da li je to što je moguće. Ja lično mislim da je to neka naša realnost i da kao i vatra, kao i voda, kao i struja, moramo da naučimo da nas ne ubije. Jel, kako ćemo pravilno rukovati
i mora da postoji set nekih pravila. E, ono što manjka u ovom sistemu je set pravila, ne samo kod nas, nego što na cijeloj planeti, tehnologija se razvija mnogo brže nego što set nekih pravila može da stigne i da stavi to u neku, ajde da kažemo, formu koja bi nas zaštitila u budućnosti ili neke naše generacije. Da, da, ali recimo sada kada gledaš hronološki, na primjer ti se nisi rodio sa društvenim mrežama i naučio si... Ni sa internetom. Ok, i zato si morao da neka, sa nekim normama i nekim pravilima se upoznaješ i prvi Facebook, ja se sećam kad sam i ja napravio čak Facebook, za mene je to bilo, nisam 2 godine upalio to, šta će mi Facebook? Izađem napolje, ja znam gde su mi drugari, znam sa kim ću da vodim, ono, da provodim vreme, da se družim i tako dalje. Ali, Mihajlo, koliko ti imaš godina? 17. Pa ne znam da li je on rođen sa Facebookom, nije. Jeste. Ali si... Sa društvenim mrežama, bili su kad si ti rodil, tako, društvenim mrežama. Možda je bio mislim, MySpace. Mislim, dok je postao svestan, bio je ovaj, već je, da. Danas se deca rađaju u svetu u kom je sasvim normalno da imaš account, da imaš profil, i za njih je to... Mislim, a oduzmi detetu telefon danas od 3 godine na 5 minuta i vidjet ćeš šta je histerija. A, to je zavisnost od telefona, ali to su ljudi, roditelji krivi zato što šta urade kad je dete nervozno, daju mu telefon ili tablet da ga smire. Jel' tako? Tablet, nova ovaj, babysitter. Odmah sadržaj, mislim, i to je razumljivo, ali ja nekako volim da mislim, aj, obratili smo se Mihajlu, inače, ovaj, sinu, naslednik, koji će ovaj, napuniti, bit će punoletan uskoro. I gledam po njemu, evo, treba čovjek da polože vožnju i jako je važna stvar koju sam ja rekao, ne možeš sve vreme biti fokusiran na tvoj telefon zato što usmeravaš pažnju na jedan mali deo za vožnju, ti treba periferni vid ako ne želiš da te neko ovaj, sa strane dočeka kako ne treba, znači moraš da imaš jako razvijen periferni vid, a sve vreme pažnju fokusiraš na ekran telefona. To je ono što treba da radimo. Mislim, ok, pošto sam ja svestan tih stvari, inače, nisam slučajno svestan. Ranije sam radio jako davno jednu emisiju, to 5 godina sa jednom ekipom sa studija B, ta emisija se zvala Intro. To je bila emisija o videoigrama. To je bilo vreme kada su svi videoigre dovodili u kontekst nasilja, u kontekst nečega što je zlo, nečega što treba braniti deci i tako dalje. I tada smo imali istraživanja koje su pokazala da pravo nasilje dolazi sa televizije, to je broj 1. I danas je tako. Vi sa televizije zapravo prihvatate najviše nasilja, a posle toga idu video igre. Jer video igre su fantazija, a na televiziji možete da vidite realne stvari. I televizija je dalje broj 1 što se toga tiče. Sad je interesantno vidjeti da li će televizija nadživjeti ovu tehnologiju. Radio uspeva, što je fascinantno da se održi. A zašto kažem da li će televizija nadživjeti? Pa, realno, evo nas kod tebe, u jednom televizijskom studiju koji se suštinski ne razlikuje što se tehnike tiče od onog studija u kome sam ja započeo karijeru na studiju B. Da. I to je, mislim, podcast je nastao kao ideja da podcast, znači pod je play on demand i cast kao aircast, što znači da kad god hoćeš da slušaš neku emisiju, ti možeš da je pustiš sam i ono što ti želiš možeš da biraš, jer televizija ti servira određeni sadržaj, a ti možeš da izabereš, imaš, ne znam, na svetu ima 8 ili 9 miliona podcasta danas. Tako da je očigledno bila velika potreba ljudi, ej, neću više ono što mi serviraju, hoću ja sam da biram svoj, pa i Netflix je na osnovu toga napravljen. Ja hoću da biram koji ću film kada gledam. Evo Netflix. Dobro je što si pomenuo Netflix. Super sve, ali zašto mene Netflix napada svaki dan? Pošto sam završao neku seriju koju sam gledao na Netflixu i sad nisam startovao drugu, pošto nemam vremena. Kad budem hteo, ja ću da startujem. Nema veze, pa platit ću ja mesečno Netflixu, nije to problem. Zašto Netflix mora da mi šalje non-stop e-mailove? Jao, vidi, ok, završio si se. Aj, sad ti predložimo nešto. Hello, ovo ti bi ti bilo super. A pošto se gleda onu seriju, ovo možda bi ti ovo bilo baš dobro, evo o čemu se radi. Konstantno već se osjećam ugroženim i kad vidim da mi stigne u inboxu Netflix, samo ga ignorišem. Pokušavam da se trudim, ok, da zadržim kontrolu. Ja hoću da gledam kad ja hoću da gledam, šta ja hoću da gledam. Super, hvala na ponudi, ali nemoj mi ovo, nemoj biti toliko invazivan, nemoj mi dolaziti ovaj, sa tom pričom, ali mislim, ne mogu ja da vodim polemiku sa jednim Netflixom, odnosno sa sistemom, i to će se dešavati nezavisno da li to meni prije ili ne.
I samo moram da naučim da u tom momentu ne otvorim taj mail i ne gledam šta ima, ne uđem da gledam trejlere i ne izgubim narednih 2 sata vremena od tog dana na bezveze, nego da kažem, e, okej, već si me obavestio, kad budem imao vremena, gledat ću. E, to je neki vid samokontrole, ali... Kako doći do te samokontrole? Pa nije to lako, to je jako teško u stvari. To su neke nove zavisnosti. I meni je to iskreno zavisnost kao od alkohola ili kao od narkotika. Realno. Vi kad pogledate kad nekom koji je zavistan od društvenih mreža, ukinete društvene mreže, on ima krize, kao zavisnik od heroina kada mu ukinuti heroin. Mislim, prosto to je, ili alkoholičar bez alkohola, to je, on ne može da živi normalno bez toga. Znači, nije funkcionalan bez doze. Društvene mreže su inače dokazano da je zavisnost jednaka zavisnosti od kokaina. I za mene je to bilo kao, i ono što mi je jako zanimljivo jeste da kaže da jedino društvene mreže i narkomani se nazivaju users. E, da, to je i to je za mene bio tako dobar podatak, kao, znači, mi smo svi users ovde u ovom trenutku. Ali to što si rekao, agresivne kampanje je očigledno strategija 21. veka, to je sve aplikacije, mislim, meni Facebook, ja ne koristim toliko, imam aplikaciju normalno zato što postavljam ove epizode i na Facebooku, ali ja ako ne uđem par dana, meni na Facebooku odmah stigne notifikacija da li si video ko ti je sve lajkovao profilnu sliku. Mislim, ne interesuje me, ali očigledno da oni znaju tačno kada šta, i jako zanimljivo isto je da do onog trenutka dok ne kliknem na Facebook, meni ne iskaču notifikacija. Kako zna da sam tu, tako je, što je naravno algoritam, i sad ne otkrivamo nas dvojica toplu vodu, ali razlog zašto smo spomenuli društvene mreže i zašto svemu ovome pričamo, je, zašto sam sorry, tebe zvao u emisiju, je zato što si ti stručnjak za javni nastup, iz nekoliko sfera dolaziš i sve uključuje javni nastup, ali čini mi se da je danas ne postoji nešto gde nije javni nastup, pogotovo društvene mreže. Tako je, tako je. I ne treba podcenjivati to. Ne treba podcenjivati efekat toga, da vi ostavite efekat. Šta je ono što je izazov, šta je ono na što se ljudi, ja da kažemo, navlače? Navlače se na publiku. Odnosno na osjećaj zadovoljstva koje je opet proizvod nekih hemijskih reakcija i neurotransmitera u organizmu, je li zadovoljstva kad imamo publiku, još kad imamo publiku koja nas podržava, pa koja nas obožava, pa koja nam još daje feedback nekim komentarom i mi smo onda involvirani, smo uključeni u sve to i u mreži smo, kao ribica. Izvlače nas posle na suvo i završamo u nekom sušiju. Ali, realno, onako, smotani, iscickani, posloženi. Postoji jako dobar dokumentarac, ovog momenta ne mogu se sjetiti, ali sjetit ću se kako se zove, o Facebooku, ljudi koji su radili, i to menadžeri Facebooka, marketing menadžere, rukovodioci. Social dilema, tako je. Svako ko nije gledao treba da pogleda, zato što je taj dokumentarac otkrio šta se prodaje. Ljudi misle, ok, prodaje se roba preko Facebooka. Ne, Facebook ne prodaje robu, Facebook prodaje usere. Mi smo roba. Tako je. Mi imamo etikete, mi imamo bar kodove, mi smo... Ja sam pokušao da svoj nalog na Facebooku ukinem, odnosno obrisao sam ga. Znači, arhivirao sam neke tekstove, arhivirao sam fotografije, sve, i išao sam na delete. Ispostavilo se da sam ga samo ja za sebe obrisao. I da je on i dalje vidljiv i da je dalje u sistemu. I da ne može da bude obrisan. Zašto? Pa zato što je to roba koja se prodaje kao to, da li aktivna ili ne, on je krajnji kupac koji kupuje, ne zna. Znači, akaunt ne možete da obrišete na Facebooku. I onda se rekao, ok, bolje da vratim akaunt i da preuzmem kontrolu, nego da nemam pojma, da akaunt postoji, da nemam pojma šta se dešava. Vraćanje akaunta je bilo jednim klikom, sve je bilo tu, sve moje fotografije, sve, znači, nikad nije u suštini bilo obrisano, samo sam bio pauziran zapravo iz prometa, ali vi ne možete da skinete vaš akaunt nikad. Ovo je novo, ovo nisam znao. Ne, on ostaje. To nešto od skoro misliš? Evo, probaj da skineš svoj Facebook account, arhiviraj sve i kažeš sada delete, ali delete. Ja znam da može da se obriše kao na neodređeno vreme i onda ne mogu da ga srčujem i ništa, ali ako ukucam moj e-mail i lozinku, on će mi automatski vratiti kao da je sve tamo. Odakle ga vraća ako si ga obrisao? Da. Znači, on stoji u arhivi, takav kakav je. Da. Da kaže, kad ne plaćaš ništa, onda znači da si ti roba.
I radi, i vidi, taj u arhivi radi, zato što krajnji korisnik on kaže, ok, ja hoću da mi to ide, ne znam, da, da se moja reklama svima koji su bili zainteresovani za tu temu ovaj vrti. I on ne zna da je, ne znam, možda 30% ugašenih akaunta, ugašenih, po znacima navoda, oni su stvari zbog toga aktivni. Ako su to ljudi koji su bili zainteresovani za temu i njima se šatro vrti, pravi se... Mislim da je čak Facebook tu negdje bio i na... Odnosno, Zuckerberg je zbog toga... Da, ga je neko tužio, da li to... Sad, slago ćete, ne znam tačno šta je bilo, a nešto slično tog tipa je bilo, ovaj, ok, lažete da imate toliko, da, da to ima toliko efekta, da to ima toliko, toliko, vi imate usere, ali realno, da li to zaista onom koji plati, da li će ta informacija doći, tu negdje ne možemo, ne možemo da gledamo. O tome se radi, vi imate vaš ugašen kanal, oni vaš kanal i dalje prodaju. Zato ga ne gase. Jer vi ste u sistemu. Ok, zato kažem, ne mogu da ih pobedim. Znači, brisanje je pobeda, ali pošto ne mogu konačno da obrišem, mogu samo da ja ne znam šta se dešava na tom kanalu, bolje da je tu i da kontrolišem i da vidim da li nešto mogu da usmerim. Nekako to neki privid kontrole koji je bolji iz moje perspektive, dakle ovo je samo moje mišljenje, bolje je čak i neki privid kontrole da imam nego da znam da negde tamo postoje moje podaci koji su u nekom algoritmu i dalje se vrte i okreću i neko zarađuje na tome, a... Da, da. A šta misliš? Ja se pravim kao da ne postoji. Za druge društvene mreže, mislim. Mislim da je slično. Pa slična stvar, evo gledaj šta se sada dešava, Facebook je kupio i... Sad, kako smo krenuli da pričamo o ovom, ispada kao da ja ono, imam kampanju protiv Facebooka. Ne. Da, da, da. Misliš da treba imati nalog uopšte? Ne. Pa ja mislim da vi ne možete da izbjegnete nalog. I mislim da treba da imate nalog, evo zašto. Zato što kroz... To je društveni rejting. To je... U Kini je to sada zakon. Ali u Kini nema Facebook, na primjer. Jako zanimljivo. Sad pričamo o tome. Oni imaju njihove neke. Tako, imaju njihove... To je zato što su jako ranjivi, ako Amerikanci ukinu Facebook, onda mogu kao da im naprave, isto važi za Rusiju. Rusi nemaju Google, imaju Yandex, ali imaju svoje satelite. Znači, Kinezi imaju svoj internet, Rusi imaju svoj internet, ali svi smo negdje deo te neke globalne mreže. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem da vi ako hoćete da se zaposlite negdje, nije dovoljno da vi donesete vašu diplomu i da kažete, e, ok, ja sam sad diplomirao, ajde sad da vidimo ovaj, dobar dan, ja stigao. Vas će da prekontrolišu i vidjet će da li imate profil na društvenim mrežama. Ako nemate profil na društvenim mrežama, vi ste sumnjivi i neće vam dati šansu uopšte da imate posao. Zato što ne mogu da vas provere. Ako imate profil na društvenim mrežama, onda postoje algoritmi koji provjeravaju, koji kažu, aha, ok, za to mjesto koje mi otvaramo, kandidati su ti i ti. Dakle, ne radi to osoba koja sad gleda pa fizički tu nešto. Mislim, kad je veliki broj uzoraka u pitanju, onda to rade algoritmi. Na manjem broju uzoraka to rade ljudi. Konkretno ja sam doživio da meni HR jedne velike kompanije izneseo meni podatke koje ja znam sigurno da ne postoje na mom websiteu, odnosno websiteu firme. To su moji lični podaci. I onda mi je ona rekla, pa da, ali mi najmanje gledamo website firme kada nekoga angažamo za neki posao, mi hoćemo da vidimo sa kim zaista imamo posla. Tako da pre nego što sam ja dobio šansu uopšte da pričam sa njima, oni su znali kompletan moj background, sve što ima, sve što postoji o meni na internetu. To je suština stvari. Tako da ne možete to izbjegnuti, naprotiv, morate da imate da biste bili deo sistema, inače je pusto ostrvo, Robinson Crusoe i doviđenja civilizacijo, ali ako hoćete da budete deo ove civilizacije, deo ovog društva, onda morate da budete na društvenim mrežama, morate da budete aktivni, morate voditi računa kakve postoje pravite, jer sutra će ti algoritmi procenjivati da li smo normalni. Da, da. Pa mogu samo da se pojave jednog dana čeki u belom, pa vi dokažete da je sve u redu sa vama, oni imaju listing neki tamo koje neka mašina napravila da niste po normama. Ne bih želio da plašim da podižem prašinu, ali to, ono što se zaista dešava sada, to je procenjivanje osoba utiska na društvenim mrežama. Koliko vas ljudi prati, koliko ste uticajni, to se sve danas gleda. Kako se obrazovati za društvene mreže? Šta misliš da je rešenje, s obzirom da ja sam recimo, kada sam krenuo na fakultet, ja sam odmah imao svog mentora, Sini Šubovića, sa kojim, ne znam da li znaš Sinišu.
Ne. Da li ste se nekad sreli, pošto vam dosta i na televizijama. Uglavnom, meni je Siniša rekao odmah na početku da mnogo moram da vodim računa o tome šta postavim na društvene mreže, da znam da svaki moj, to je pazi, pre 7-8 godina, da svaku sliku koju okačim, svaki moj komentar će nekome poslati određenu poruku i da ja moram da budem svjestan svakog trenutka kakvu ja poruku šaljem. I zbog toga nikada u životu na društvenim mrežama nisam kačio ništa vezano za politiku, ništa vezano za sve osetljive i klizave ono, terene i osetljive teme, zato što prosto ne želim nijednog trenutka sve što može da bude dvosmisleno, ja ne želim da ulazim uopšte u bilo kakve debate. I to je jedna dobra strana, zato što sam ja izbegao mnogo suvišnih konflikta i nepotrebnih konverzacija na društvenim mrežama, a definitivno su danas društvene mreže dale svima glas. Ono što si rekao, ja ovde imam jedan mali televizijski studio. To pre 20 godina nije bilo moguće, odnosno bilo je moguće, ali bi morala bude mnogo veća prostorija i morao bi imam budžet kao Warner Brothers da bih napravio nešto. Izvini, samo da te ispravim, ovaj tvoj mali televizijski studio je veći od jednog televizijskog studija na pravi televiziju koji sam radio, tako da, okej, okay, imaš sve što treba, imaš kamere i imaš tri kamere, imaš svetla, imaš mikrofon, imaš sve što treba da ima jedan studiju, što je veličina u ovoj priči, da, producent, reditelj. I ono što je najinteresantnije, danas možemo da imamo i live prenos i to sa sve feedbackom i komentarima, mislim, ne, televiziju nosite i u džepu sa sobom, jel? Apsolutno. To nam omogućava moderna tehnologija, nego se vratimo na gospodina Ubovića, obično glumac inicijalno, da. Između ostalog. Potpuno je u pravu, to što je rekao. Potpuno je u pravu. Znači, ali to je... Meni je žao što ne postoji neki državni kurikulum svesnosti te priče da šta mi moramo danas da naučimo decu. Pored onih, ajde kažemo, predmeta koji su decenijama već standard, zbog te količine gradiva kojima napadamo našu decu, mislim da to mora da se isfiltrira, da se smanja, da se doda nešto što je strašno važno, a to je taj socijalni aspekt, komunikacija, nove tehnologije, odnos prema novim tehnologijama, odnos prema izgovorenoj reči, odnosno da ih naučimo o težini izgovorene i napisane reči, jer ako to ne uradimo, pa šta mi spašavamo onda, koga briga onda, kolika nam je teritorija i da li koristimo ćirilicu ili latinicu. Nećemo postojati kao narod uopšte. To ne znači, ne kaže samo za nas, ja ovo govorim za ceo svet. Međutim, poprilično sam siguran da na zapadu, u elitnim privatnim školama, takvi kurikulumi postoje. U državnim javnim ih nećete naći. Ali mi, ako hoćemo da malo nas ima, ako hoćemo da stvari budu kako treba, moramo da imamo jedan zdrav odnos prema tome. Sa druge strane, opet, postoji go with the flow, mislim, baš na tim društvenim mrežama neko šerovao reklamu iz nekih 70-ih godina ili 60-ih. Dečak ulazi u prodavnicu, dečak je možda peti razred osnovne škole ili šesti razred, dakle, toliko je mali i zaboravio što treba da kupi i tamo na nekom telefonu okreće, zove mamu i ona ga podsjeti da treba da kupi Rubinu vinjak za tatu. Danas je nezamislivo da vidite u reklami dete iz osnovne škole koje kupuje vinjak, ali onda to bilo najnormalnije. Zašto? Zato što se nije podrazumevalo da je to poruka deci da treba da počnu da piju. Zaista niko o tome nije razmišljao. Međutim, danas je sve poruka. Danas i kad nećete, vi šaljate poruku. Vi kad ćutite, vi šaljate poruku. Sve je poruka. Pa hajde onda da pokušamo tu poruku da modelujemo na pravi način i da znamo da artikulišemo naše misli i da kritički posmatramo te vesti i sve te poruke koje se slivaju sa društvenih mreža, uopšte preko interneta, da znamo, evo jednog frapantnog primjera, i tu sam čak ja naseo, moram da priznam, mislim, u momentu, nažalost, napustila nas je Mira Furlan, glumica, i u tom momentu svi su počeli, naravno, da šeruju da je ona umrla, i u jednom momentu iskoči da je to hoax. Iz neke, ne znam, sa nekog sajta američkog, da su oni kontaktirali i da je ona žrtva, još jedno u nizu žrtvi celebrity death coax i da zapravo je živa i zdrava. Ono što nisam uspeo da vidim je koja je struktura te web strane. Kad se malo bolje pogleda, vidi se da ne postoji nikakav profesionalni
pristup izradi i da previše ima tu klikni na neke gluposti koje nemaju veze s ovim temama. I ja sam čak šerovao i onda kad sam shvatio da sam skinuo to, ja šerovao sam po sistemu kao, ja zamisli šta se dešava, da li je moguće da, da je Bira Furlan živa, a da stvarno ovaj, da je u pitanju hoax. I onda sam ukapirao, neko i na tome zarađuje. Hoax je da je hoax. Napiše, ok, on, laž je da je Mira Furlan umrla i onda svi klikću da vide o čemu se radi, da pročitaju taj tekst, a oni tamo beleže broj klikova. I ovaj, to je takozvani clickbait ili ti mamac da vi klikćete jer oni dobijaju pare za to. I onda vidite, smo mi upali u jednu ozbiljnu degradaciju svega, smisla, morala. Moramo vratiti nas same na neki kurs i ugraditi taj neki moralni kompas, jer bez toga nećemo znati više, sutra nećemo znati šta je istina, šta nije. O, kad me neko pita šta sam pokrenuo podcast, jedna od bitnih stvari je, jedan od bitnih razloga zapravo je taj što sam shvatio da više nije bitna istina i ja želim da ovde bude istina. Znači, da je to glavni aspekt mog podcasta je da ne ulepšavamo stvari, da ne pričamo neke gluposti, da ne pričamo nešto što neko želi da čuje, nego pričamo istinu. I meni to je jako važno, zato što danas, upravo što si rekao, danas na u medijima, što na društvenim mrežama, što na medijima, klasičnim, da li definiše nije istina istinu? Važna. Pa! Šta je danas istina? Mm. Da li je danas istina više puta ponovljena laž? Da li je tačno da je više puta ponovljena laž istina? Da li je danas više nego ikad to tačno, jer više puta ponovljena laž u svim mogućim medijima je istina? A, plašim se da malo smo izgubili način na koji razumevamo šta je istina, šta je ne. Šta nije istina, pardon. I nema tu nekog, ja ne mogu da dam odgovor na to pitanje. To su stvari, ovo što mi ti ja sada pričamo, to su jako teške i ozbiljne stvari. Da. Što mi sad kao sedimo, pijemo čaj i eto tako, ovaj, demagogijom se nekom bavio na tu temu. Ne bre, ovo su neke ključne stvari od kojih ne možda zavisi budućnost nas ili naše dece. I nemamo prave odgovore na pitanje. Zašto? Zato što vidimo, nekad je bilo zapravo, evo da napravim to neko poređenje, nekada smo mogli da razlikujemo mainstream medije od nekih medija koje smo mi označavali kao, da kažem u novinarskom smislu, kao neke neproverene izvore. Pa ako hoćete da prenesete neku vest i pogledajte da li su mainstream mediji objavili, ako jesu, onda je to istina. Danas, pa čekajte, mainstream mediji su se izjednačili sa nekim, pa mi imamo novinare na najvećim, najjačim kućama medijskim, i to ozbiljne novinare koje dozvoljavaju sebi da u reportaži, odnosno u razgovoru sa sagovornikom kažu, pa neka statistika pokazuje. Čekaj domaćine, koja statistika? To je, da ne kažem za koje medije, neka istraživanja su pokazala, neke statistike, ne, ti si kako da si u tom mediju, u mainstream mediju, treba da kažeš, Gallup je objavio istraživanje tad i tad po kome je objavio ili rezultat ankete ili ne znam šta, to je pravo novinarstvo. Danas je to jedan haos i moramo se nekako vratiti, moramo da pokušamo da se vratimo u tu priču, da kažemo, je ok, vidi, ako ti sebe zoveš novinar, ne možeš i ne smeš da navodiš neodređene izvore. Da, da. Zato ja nisam novinar, kad dobijem u komentarima. Izvinite kao, si. Kako ste dobar novinar? Vodite. Ne. O, ja sam sagovornik. To mi je draže nego šalim se, naravno. Da se vratimo ponovo na javni nastup, na nešto što je tvoja ekspertiza. Društvene mreže. Sve javni nastup. Sve što kažemo se računa, sve što prećutimo se računa. Koji su tvoji savjeti za nekoga koje, uglavnom slušam mlađa populacija, koji su tvoji savjeti za nastup na društvenim mrežama? I definitivno, malo pre si rekao da je trebalo napišiš još jednu knjigu, očekujemo. Moram, zaista su se stvorili uslovi da, ovaj, da ovu temu koja je možda i važnija ovaj, na neki način. Ne znam da li na našem, izvinite što te prekidam, na našem jeziku samo hoću da pokažem i knjiga, bit će link ka knjizi u opisu, tako da svako ko je zainteresovan. Ne znam da li na našem jeziku postoji uopšte javni nastup na društvenim mrežama. Kako da ne, evo sad si ga izgovorio, postoji. Mislim, knjiga, da li je neko obradio tu temu, da li se neko pozabavio time sa naših prostora, to mislim. Nije da sam ja to primetio, ali ja mislim da, ja se nadam da jeste.
vidi, jer mislim bilo bi tragično da sam jedini, ono kao, da. Ne mislim, realno, ali o tome bi trebalo da se naprave debate, trebalo bi sociolozi, filozofi, psiholozi, pedagozi, da pričaju o tome, da otvore te teme. Tako da, ja se iskreno nadam da će, da evo mi sad kao otvaramo temu, da će neko to shvatiti tu ozbiljnost i da ćemo vidjeti u našim mainstream medijima, jel, neke polemike na tu temu. To je po meni jako, jako važna priča i jako važna tema, tako da u svakom slučaju ja ću se sada fokusirati da dam neke odgovore, da pokušam da dam neke odgovore na tu temu, ali najlakše je reći, vidi, nemojte koristiti društvene mreže, nemojte koristiti telefon. Roditelji prave strahovitu grešku ograničavajući deci korišćenje telefona. Ne treba da ograničavaš. Treba samo da mu ukažeš na problem čestog korišćenja telefona. Znači, ako sam u sebi ne shvati i ako mu ne izrastu ti kočijani mehanizmi da sam autoreguliše korišćenje tablete, telefona, društvene mreže, odnosno taj neki površni i nekonstruktivni sadržaj da odvoji od nekog konstruktivnog koji mu treba za učenje i za napredovanje, a onda nismo ništa uradili, jer sutra nas neće biti i šta onda. Da se vratimo na tvoje prvobitno pitanje. Pre nego što se vratimo, izvini, moram da te prekinem. Kako misliš da bi otac alkoholičar objasnio sinu zašto ne treba da pije alkohol? Nikako, zato i treba da postoji sistemska obuka za to, odnosno to mora postoji u našim školama. Kako misliš da roditelj koji nije svjestan da je zavisan od društvenih mreža može da objasni, ne pričam, pokaže, objasni svom malom detetu da je to što radi pogrešno i da će, ima jedna zanimljiva polemika je vođena, mislim, kod Joe Rogana u podcastu, gde je Joe Rogan sam rekao za 30 godina očekujem da deca tuže roditelje zato što ih nisu usmeravali i zato što nisu govorili kako je pogrešno to, upravo pričajući o društvenim mrežama i korišćenju telefona. Nisu roditelji krivi. Nisam tražio krivca, nego kažem, šta bi moglo da bude rešenje? Zašto kažem? Zato što roditelji su takođe u opasnosti. Svi smo mi u opasnosti. I ne možemo mi sad zabiti kao noj glavu u pesak ili na ovaj gradski beton i reći, ok, mi smo vaspitanje smo prepustili roditeljima na tu temu. To jednostavno ne može, ovo su više važna stvar. Da i roditeljima, ali moramo vaspitamo roditelje. A kako ćemo da vaspitamo roditelje? Tako što ćemo pod jedan postaviti pitanje koje mi danas postavljamo. Pa svako ko gleda ovu emisiju će da se u jednom momentu zapita bar o jednom segmentu emisije da kaže, čekaj, vidi da li je to opasno, da li sam ja zavistan, da li ja mogu bez toga i da li treba bez toga. A pod dva, onda će shvatiti da ume da odreaguje, da prepozna kod deteta svog neki problem i da ume da odreaguje. Ili pod tri, ako shvati da ne ume da odreaguje, nije sramota pitati i potražiti za pomoć. Postoje sigurno kod nas profesionalci koji se bave komunikacijama i koji će moći da reše taj problem. Ne tako što će oni da pričaju deci, nego što će oni da kažu roditeljima kako da pristupe deci i šta da rade. Opet kažem još jednom, uzeti telefon kao kaznu. Ne možete znati. To jednostavno nije kazna, to je jako veliki problem. Šta je ako video, nije kazna? To je mučenje. Uh-huh. Za dete je to mučenje. I dete neće da isključi se i da odjednom pomiriše cveće i da shvati da je priroda okolo, da izađe na dvorište da igra fudbal. Nego će sve vreme da razmišlja o momentu kada će mu telefon biti vraćen. I bit će u frci, panici, šta će da propusti među vremenu. Ne smemo se igrati tako karakterom i nečim psihom koja tek treba da nastane. Moramo samo i isključivo da vodimo računa da na pravi način, da mi porinemo onako kako treba, pa to mi isto, ako hoćete, i sa alkoholom i sa drogom. Mi, ne možeš ti narkomanu oduzeti drogu i time rešiti problem. Tako se problem ne rešava, jel? Moraš u startu da pričaš sa detetom da shvati opasnost droge okolo, gde se može da dobije, šta se može da se desi i na neki način da u njemu ugradiš automehanizme odbrane da kad se nađe u toj situaciji da ne poklekne.
To je prava stvar i to je jedini pravi put. Isto važi i za društvene mreže. I vezano ono što se teo da kažem za javni nastup na društvenim mrežama, suštinska stvar je ne shvatajte svaki komentar lično. Znači, tu je problem i sve shvatamo lično. Kod društvenih mreža, ako počnemo da shvatamo lično svaki komentar, to može da bude, to može da nam razdire psihu, mi možemo da ne spavamo zbog toga. Ili možemo, znači, i tu ljubav koju dobijamo preko društvenih mreža, isto kao i kritiku. Znači, moramo da ostavimo u nekoj fioci, da ne dajemo previše pažnje tome, jer to nije prava ljubav, niti je prava kritika. Što se tiče društvenih mreža i komentara, često imam to pitanja, kako se boriš na YouTube-u kad ti neko piše i tako dalje, i upravo to, bukvalno sam se odvojio od toga da to stvarno neka osoba koja je napisala bilo koji ružan komentar, sam siguran da niti je odgledala podcast ili video, niti me poznaje kako bi mogla da mi kaže bilo šta. Znaš, kao, ja to doživim kao kad bi mi neko rekao, jo, što ti je ova loknasta kosa ružno ti stoji, kao, nemam loknastu kosu. I za mene je tu rešeno, apsolutno, znaš, kao, me razumeš koje pojede? Razumem, pa, ali evo ti iz ličnog iskustva jedan dokumentarni film koji se stavio na moj kanal, koji smo jako davno uradili, prijatelji i ja, ima preko 170 nešto hiljada pregleda. I ima gomilu komentara i ja sam se u startu trudio, jer sam mislio da je elementarna pristojnost kad te neko nešto komentariše da ti odgovoriš. Što je u redu kada neko postavi pitanje, ovo je sjajno, gde ste snimali, pa ja kažem, ok, u Kolini, ajde, PK i tako dalje, znači to je u redu. A onda su krenuli komentari nekih ljudi koji, ajde kažemo, ili su nezreli, ili su neobrazovani, ili šta god, pa i neka vređanja, ne različite budalaštine, psovke, ne meni lično upućeni, nego na neku scenu iz filma, nekoj ženi koja priča o filmu i tako dalje. Znači, neke stvari, prvo me je to strašno ljutilo, pa sam osjećao se dužnim da ja tu nešto štitim, pa da vremenom sam ukapirao, ok, pa u stvari ja samo ne treba da pustim, jer to više nije konverzacija upućena meni, bez obzira što to moj sadržaj. To je sad već komunikacija koju neki drugi ljudi samo u mom kanalu imaju i jedni drugima odgovaraju. I ja više ne moram ni da lajkujem, da gledam, ma iskreno, više me i ne zanima. Ali to sam ja. A koliko ljudi bi zanimalo, gledalo, uhvatilo se u tu priču, davalo komentare, na jedan komentar stigne ti 180 novih, dok ti daš tu stigne ti 180.000 novih, znači, čak i u što se pretvara život. Postoji jasna razlika između pozitivnog i negativnog uticaja svega oko nas, a to je ako nam nešto, dokle god mi možemo da funkcionišemo u društvu, to je ok. Ako nas nešto sprečava, bilo šta, bilo da su strahovi, ili neka vrsta srama u vezi sa javnim nastupom, neki kriz identiteta ili šta god, previše vremena na nekim glupim sadržajima, na društvenim mrežama, sve jedno. Ako nas sprečava da normalno funkcionišemo, da radimo i da se razvijamo u društvu, onda je to problem koji je adekvatan bolesti. I trebate tretirati kao bolest i lečiti kao bolest. Jel? Ali dokle god to držimo u nekoj zoni sigurnosti na način na koji nam zapravo ne dopuštamo da se meša previše u naš posao, u našu ličnost i da mi vodimo funkcionalan, normalan život, bez obzira na to, to je onda, ajde kažemo, u granicama normale. A da li misliš da je moguće, sad izgleda kao ti postavljam pitanje i očekujem odgovor, zapravo lepo si malo pre primetio da smo obojica postavljali neka važna pitanja, čak i u samoj konverzaciji neko može da zaključi da se zapita nešto novo. Tako da ne misliš samo da je sve usmereno ovako, ali interesantno mi je sve ovo što si rekao, pogotovo strahovi i sram. Na društvenim mrežama nekako imamo tu mogućnost da sve te strahove stavimo po strani, da svu tu sramotu koju osjećamo zamaskiramo, da izgleda kao da funkcionišemo normalno. Jer ono malo pre sam nešto počeo da pričam pa smo otišli u jednu temu, ali kao koliko je tebi bilo ok kada si imao 20 godina da zamisliš da se čuješ nekim telefonom i da ga ne znaš, da ne znaš apsolutno ništa o njemu, ali da se nađete negde. Ili tvojim roditeljima da si rekao kad si imao 25 godina, idem, upoznao sam nekog preko telefona. Znaš, danas je to normalno. Vidi, apsolutno. Pa
Pa ja mislim da ni danas nije normalno. Ma kako, na Instagramu se upoznaš, lajkujete se malo, uđete da, u priču. Da, u nekom virtualnom prostoru. Ne, ali iz virtualnog prostora... U fizički prostor? Ali iz virtualnog prostora izlaziš, na primjer, Emily i ja, mi smo se upoznali poslednji dan u Americi. I jedino što nam je ostalo jeste bilo da se dopisujemo preko Vibera. Danas bit će za dva mjeseca, dve to, godine to brak. To sam možda malo konzervativan zbog ove godine proizvodnje, ali... ali otvaramo to pitanje. Ja sam ipak iz nekog analognog vremena, vraćamo iz neke na druge zemlje, onaka Jugoslavija koja je imala obrazovanje i neki sistem koji imala, ali dobro... ne možemo mi da damo, mislim, ne pitanje, znam, evo... Pitanje je, možeš da zamaskiraš, danas možeš da budeš kogod hoćeš. Čekaj, to ti je ključna reč koju si rekao, zamaskirati ili ti maska. To je suština svega. Ja se sećam da sam najbolje žurke pravio onda kada su to bili susreti pod maskama. Zašto? Zato što ljudi kad stave maske, a dovoljno da iscrtaju cvetić negde na obrazu ili nešto, i to deluje kao maska, ljudi se opuštaju i lakše su upuštaju komunikaciju. To sam primetio jednom i onda sam to testirao na svakoj sljedećoj žurki. Prosto nije mogla da, za moj rođendan znalo se da se ljudi šaraju, maskiraju i uvek je bilo sjajno. I znam da je bilo sjajno onda kad nestanem i kad se vratim posle pola sata, niko ne zna da sam mi otišao. Ali, da, maska, to je to. To je ono što imamo sada. To je ono što, mi smo osobe koje su zatvorene, ali stavimo masku i onda nije nikakav problem jer to je neko drugi. To su društvene mreže, mi stavimo avatar. Tako je. Mi stavimo neku masku. Mi se krijemo iza svega toga. A u nekoj neposrednoj komunikaciji situacija je malo drugačija. Ok, kapiram, i ovaj kanal distribucije informacija i neki kanal komunikacije. I u modernom dobu komunikacija, shvatam, vi ste se upoznali na taj mnogo ljudi, Tinder, ok, ono, swipe left, swipe right i te fore. Ja kapiram da je to... Da to ulazi, ono, ili je već ušlo u neke sfere normalnosti. Moja supruga i ja smo se upoznali na žurci, ali... Maske ili šanci? Na žurci. Da, stvari, to je sad... U stvari, znali smo se mi još iz kraja, nema veze. Ali, hoću da kažem, mi smo se puno družili. Druženje. To je nešto što mislim da nedostaje... Kako bi opisao taj pojam? Da, definitivno, zato ti tražim da damo definiciju druženja. Tako je, druženje u Viber grupama, druženje u virtual reality setovima može i u redu je samo ako vas razdvaja kilometraža. Ako ste na različitim kontinentima, ja ono ne možete se sretnete. To je u redu i to je onda, da kažemo, neka kompenzacija. Ali ako ste tu u istom gradu, opet sad ok, ja razumem ove mere i sve to. Ne pričamo u ovom periodu, ali možemo da, naš. Meni je strašno krivo što moj sin od prvog do evo trećeg razreda srednje škole nije bio na toliko žurki na kojima sam ja bio. Jer naše žurke nisu bile samo u okviru nekog našeg malog društva, nego je to, point je bilo širenje društva. I glavna stvar je bila dovesti nekog koji je nov i otići na neku žurku gde ne znaš, ne nikog, neko te dovede, ali širenje krugova prijateljstva, to je bila suština našeg nekog odrastanja i mi smo lako završavali sa brojem poznanika koji idu na 40, 50, 100, 150 pravih kontakata, a ne followera na Twitteru i drugara na Facebooku. Da. Pogotovo danas gde ti sad možeš da imaš 5000 pratilaca ili 5000 prijatelja, a zapravo se osjećaš jako usamljeno i to je ta maska o kojoj pričamo. I to je... znači, mislim, s jedne strane, društvene mreže su dale ozbiljno neko ko je introvert i neko ko se stvarno ne snalazi dobro. Ja lično znam ko ima preko 100.000 pratilaca na YouTube-u i ko radi fenomenalno i osjeća se dobro. I zaista je dobio jednu priliku koju možda pre 50 godina bi bio u sobi zatvoren i sluša muziku i to je to. Ali to je biznis, ali tako? Sa tim brojem pratilaca kapiram da to mora bude neki biznis. Da, naravno, normalno. Javni nastup je onda domen biznise i tebi treba toliko pratilaca i ok, i to ima svoju formu i svoje značenje kroz biznis i to je sasvim u redu, to je legitimna stvar. Ali pravo druženje je kad ti nekoga vidiš kako se ponaša u nekim situacijama konkretno... I to je ključno pitanje koje sada si, u stvari, ključna stvar koju si rekao i
da se potiče od nas i da, bez obzira da li je neko roditelj, da li je neko klinac, da li je neko tinejdžer, 25 godina, 30, nevažno je, ali svi možemo da krenemo od sebe. Tvoja knjiga je Javni nastup, još jednom ću da je pokažem, od Prepelice do Predatora. Šta možemo sve da očekujemo od ove knjige, šta možemo da naučimo u kratkim crtama i gde može da se kupi? To je drugo prošireno izdanje. Prvo izdanje sa istim nazivom Javni nastup od Prepelice do Predatora je nastalo kao set uputstava menadžerima kako da poboljšaju svoj javni nastup u okviru svoje radne organizacije ili korporacije pred svojim kolegama i kako da imaju taj neki bolji učinak. Međutim, kada je ta knjiga izašla, ispostavilo se da je izuzetno tražena od strane svih, jer tema javnog nastupa nije rezervisana samo za menadžere, nego prosto svaka interakcija, svaka komunikacija danas zahteva od vas da imate neku dozu stabilnosti, artikulacije, obuke i treninga kako što bolje da iznesete vašu misao i da napravite smisao. Toga može pesmica se napravi. Ali šta hoću da kažem? Prvobitno, dakle, ta knjižica se obraćala menadžerima, a ova se obraća i menadžerima i svima drugima, a još jedan deo knjige je profesionalcima koji žele da se bave novinarstvom, voditeljstvom, da budu reporteri, PR menadžeri, znači i taj deo. Dakle, ova knjiga, ovo izdanje je upućeno svima kroz različite i lične, u stvari ima tu najviše ličnih situacija, jel, i nekih uputstava kako da budete uspešni u životu. Jer danas, ako imate bolji javni nastup, vi ste, ajde da kažemo, u startu bolji od nekoga koji javni nastup, koji je introvertna osoba. I jako važna stvar da kažem, da, postoje introvertne i ekstrovertne osobe. To je neki head start za ekstrovertne osobe, ali svaka introvertna osoba može da nauči da ima javni nastup mnogo bolji od neke koja je u startu ekstrovertne osobe, a nema nikakvu obuku po tom pitanju. I druga stvar, nemojte misliti da profesionalci nemaju tremu. Svi imaju tremu, svi imaju neki adrenalin. Ponese vas, sad, amatera će to da sputa i on će se od toga uplašiti i doći do niz komplikacija. Profesionalac zna kako da to hendluje, to je samo adrenalin koji se izluči u krvotok i šta da uradi, da smanji nivo adrenalina nekim tehnikama disanja, da se uspori, da uspori misli, da se fokusira i da nastupi na pravi način. Sve se to vežba, sve se to trenira i ne možete da, nećete verovati koliko je lako, koliko brzo. Znači, ne trebate to godinama da trenirate da biste dostigli neki nivo, ono, sedmi dan crni pojas. Ne, ne postoji to. Ali takođe, ako ne trenirate dugo, možete da zaboravite i vaš organizam zaboravlja. I može da vas ponovo stavi u neprijatnu situaciju u kojoj ste se do pre koju godinu osjećali kako treba. Jer ja, da evo sad, nemam javni nastup u medijima i razgovor na ovu temu narednih 10 godina. Dobro, doduše, ja imam 30 godina iskustva za sebe, možda je to malo drugačije, ali evo recimo sada počnete, super ste i 10 godina ili 5 godina ne nastupate nigde, vi ćete u startu ponovo, vam treba malo da se zaletite i da obnovite gradivo, jel? Poenta je, svi mi grešimo i profesionalci greše, samo profesionalci kada pogreše, oni tu uspeju da zamaskiraju, da pokriju šarmom, da se to ne vidi, a sa druge strane znaju da i ako se vidi nema veze i to je ključna stvar koju bih rekao ljudima koji tek počinju u nekom treningu javnog nastupa. Nemojte misliti, to samo vi mislite iz vaše perspektive, jao, ja sam sada pogrešno izgovorio ili izgovorila, a sada me svi gledaju, svi mi su sebi smeju, a svi su u stvari ozbiljni. Ma ne, ljudi, pola od njih nije ni primetilo da ste pogrešili uopšte, pa to je samo vaša lična percepcija kako stvari zvuče, potpuno opušteno i sa osmehom. Znam, ne mogu da kažem nekom opušteno ko opušten nije. Ali zna se i način na koji možete da se opustite pred javni nastup. Evo da, sve to piše u nekoj formi uputstava u knjizi i ako pomogne bar jednoj osobi, znam da sam uradio pravu stvar. Znači, ovo je definitivno vodič za javni nastup. Zanimljiva stvar koju si rekao za introverte, a to je da, čitao sam baš priču o Bill Gatesu i čoveku koji ga je nasledio, pošto Bill Gates nije više vodio te govore i tako dalje, i sad došao je taj čovek koji je imao sjajnu energiju, koji je skakao po sceni i tako dalje i tako dalje. Međutim, primetili su da ljudi uopšte ne slušaju o čemu se radi, koji je proizvod i tako dalje. A s druge strane, primetili su da Bill Gates, koji je potpuni introvert, koji
apsolutno nema ni trunku kao te igre na sceni i tako dalje, da ga ljudi slušaju 3 sata bez da trepnu. I da zapravo to ono što si rekao pokriva, znači celo tu priču, to je da može... Sadržaj, a ne forma, je li tako? Super. Da. I priprema, jako važna stvar, priprema. Mm. Priprema pred svaki nastup. Koliko god da ste veliki profesionalac, ako izbjegnete pripremu, može da se desi kiks. To je to. Pročitao sam neki citat, da ko se ne priprema za pobedu, priprema se za poraz. Tako nešto. Tako je. Tako da to može da ima smisla. Ostaje si mi samo da mi kažeš gde može da se naruči knjiga, kupi. Ovaj put sam rešio sam da budem izdavač i da, ajde kažemo, kontrolišem tu neku prodaju i troškove sam, tako da je jedino moguće poručiti knjigu online. Odete na website i... Website? borisdjuric.com. borisdjuric.com. Djuric, Djuric. Okay. Ima dole link, da, tako da, što smo rekli. Odmah vas vodi na sajt gde jednostavno u formularu popunite. To su podaci koje ne trebaju meni, nego trebaju zbog PostExpressa. Mm-hmm. da to oni traže, jel, kada šaljete, vi popunite koliko hoćete knjiga, jednu ili više, i te neke osnovne podatke za PostExpress i u roku 24 sata knjiga je kod vas. Sjajno. Borise, jedan jako zanimljiv razgovor. Nismo planirali, nismo pričali, iznadio se me sa VR-om i od tad smo otišli u jedan potpuno novi svet koji ja nisam istraživao, ali si me zainteresovao. Hvala ti puno na vremenu, sledeći put možemo mnogo više da pričamo o javnom nastupu. Sad sam video kada smo privodili kraju i vidim kako se otvara tema, koliko voliš da pričaš o tome, ali mi je jako važno bilo i ovo što me je čačnulo kada sam te prvi put čuo pre nekoliko dana o društvenim mrežama. Postakli smo, bar ja se osjećam... razmišljamo o nekim novim pitanjima u glavi i razmišljamo o nekim novim načinima kako bi to moglo da se reši, jer kao što sam ti rekao u jednom trenutku, ja ne tražim ovde da ja okrivim roditelje ili ne znam koga i šta, već tražim da se zapitamo šta radimo deci, šta radimo sebi samima i kako da prestanemo sa tim, jer je mučenje. Jer nije nas dovelo do toga da smo srećni, nego nas dovelo do toga da smo sve više usamljeniji, depresivniji itd. Tako da hvala ti puno na vremenu i svemu što si ispričao sada. Uj, odio bi sve si zapravo rekao i sažao celu našu priču u par minuta. Hvala na pozivu. Vidimo se drugi put. Hvala svima vama koji ste slušali i gledali podcast Da ti to možeš. Ukoliko ste prvi put na ovom YouTube kanalu, želim da vas podsjetim da je najbolji način da nas podržite tako što ćete se prijaviti na ovaj YouTube kanal. Ćao!